Prvo, ja pozdravljam ovu inicijativu vladajuće većine. Mogli bi ceo dan da posvetimo meni. Meni bi bilo jako drago. I jako mi je drago što mi toliku pažnju posvećujete. Naravno, iznesete potpune neistine. Koleginica Radeta bi trebala da zna da ovo jesu neistine. Jer da išta od ovoga tačno i u najmanjem delu, da tu ima išta nezakonitog, da sam jedan dinar ikada uzeo i stavio u svoj džep, već bi do danas bio procesuiran i bio u zatvoru. Pošto to nije istina, ja pozivam vladajuću većinu da pokrene postupke, pošto oni ne mogu da ih pokrenu, nego samo pričaju ovakve priče. Da nauče nešto poslanici vladajuće većine, pošto su do sada ne znam koliko puta to pogrešno kazali. Aleksandar Stevanović nije moj kum, niti je ikada bio. Znači, njega sam upoznao 2012. godine. Ja kad sam se ženio, on je čovek imao 15 godina. Tako da je to jedna velika neistina. Za ovaj ugovor o kome govori vladajuća većina, ja o njemu ništa ne znam. U tom trenutku na čelu BIP-a je bio kadar SNS-a. Znači, oni su odgovorni za vođenje te firme. Zašto su potpisivali ugovore ili nisu, to je pitanje za njih. Ja se tim i takvim poslovima nisam bavio. Bavila se do duše, trebala je da se bavi Agencija za privatizaciju, a u to vreme je gospodin Martinović bio u upravnom odboru, pa je njegov posao bio da se bavi tim stvarima, da li su ugovori dobri ili nisu. Tako da to zaista sa mnom nikakve veze nema. Aleksandar Stevanović nije moj kum, niti je ikada bio. Međutim, oni nastavljaju sa ovim pričama šta da radimo. Ja bih voleo ceo dan da se posveti ovome meni, pošto mogli bi o mnogo čemu da pričamo, i o karijeri i o tome što sam radio. Što se stečajeva tiče, ja sam ponosan na sve što sam radio u stečajevima. Nikada ni jedan jedini dinar u svoj džep nisam stavio. Sve sam radio u skladu sa zakonom i u interesu poverilaca. I za to vreme sam lovio razne lupeže koji su pljačkali, koji su pokušali da oštete poverioce. Recimo, ja da sam bio stečajni upravnik u Zekinim firmama, ima jedan Zeka koji ima firme, pa ostavio mnogo njih u dugovima, ja bi tog Zeku stavio u zatvor, kao što sam već za mnoge učinio kao upravnik. Pa pošto se to, kad radite svoj posao kako treba, kad osporavate štetne ugovore, kada osporavate ove pljačke koje su se dešavale, recimo privatizuje se firma, pa neko optereti firmu sa kreditima, izvuče pare napolje i onda pusti firmu u stečaj, ja sam ih posle toga lovio u sudskim postupcima i zbog toga su i stečajevi trajali dugo, pošto su nam sudovi spori. Ponosan na sve to, ponosan na rad sa Vericom Barać, koja je heroina srpske političke scene. Pokušavali smo da sprečimo pljačku koja se u to vreme dešavala u Srbiji. Što se tiče knjigovodstva, građani bi trebali da znaju da firma o kojoj se govori je deo stečajne kancelarije, znači kancelarije stečajnog upravnika, da saglasnost na sve stvari koje se rade, da je prvo direktor Centra za stečaj Agencije za privatizaciju, pa stečajni sudija koji donese rešenje i potpiše saglasnost na potpisivanje bilo kog ugovora, pa nakon toga odbor poverilaca. Tako da svi su bili u saglasnosti, a šta je rađeno? Pa u to vreme Zakon o računovodstvu i reviziji je propisivao da knjigovodstvo u nekoj firmi može da vodi samo ili zaposleni u toj firmi, znači da bude u stalnom radnom odnosu, ili da angažujete agenciju koja će da vodi te poslove. Pa pošto nemate novca da platite sve to, a imate troje knjigovođa, onda odvojite deo kancelarije u agenciju, koja onda naplaćuje te usluge i idu plate tim ljudima, i trošak je kudikamo manji nego za bilo koji drugi stečaj. Ako malo vodite prosek onoga što se radi u stečajima, to biste videli. Pa pošto je to videla i direktor Centra za stečaj u Agenciji za privatizaciju, pa razumela ovu zakonsku obavezu i sudija koja je vodila predmet, pa onda videli naravno i poverioci, videli da su im smanjeni troškovi, onda su kazali naravno da tu nema sukoba interesa, jer to je novac za plate knjigovođa koji to rade, i to po mnogo manjim cenama, koje su negde, da građani znaju, o novcu o kome govori uvaženi kolega, to je negde oko 5.000 do 10.000 dinara mesečno, zavisno od veličine, i ide na plate tih zaposlenih. Pa nije dovoljno, pa sam ja morao da nadoknadim ostatak njihovih plata. Međutim, to njima nije bitno. Sve što im je bitno je da oblate čoveka koji radi svoj posao, koji lovi lupeže, koji rasturaju firme,
koji se pokazao i dokazao u tome i da pokušaju da pometnu neke stvari koje nikakve veze sa istinom nemaju. Znači, na ovakav način blatite svakog pristojnog čoveka koji radi svoj posao. Ja nisam uvređen i nije mi teško da slušam ove stvari, ja sam samo pristojan čovek. Ove stvari koje se iznesu su krajnje nepristojne. Znači, imate izmišljotine, krivljenje stvari, govorite o stvarima koje ne razumete, pokušavate da prikažete stvari na način na koji se nisu desili. Znači, ja sam, još jednom podvlačim, ponosan na sve što sam radio u stečajevima i uvek sam radio u interesu poverilaca i u interesu štićenja stečajne mase. I ako sam jednu stvar uradio u svim tim preduzećima, uspeo sam da ih zaštitim od lupeža koji su ih pljačkali. A recimo, jedna od tih firmi koje su pomenute iz Debeljače imala je jednog direktora koji je istaknuti SNS-ovac, koji je praktično zadužio firmu i na kraju preuzeo sve hale na sebe, pa sam i njega uhvatio, procesuirao ga, podneo krivične prijave, nakon toga uspeo da vratim te hale u vlasništvo stečajne mase. Mnogo je ovakvih primjera, nema dovoljno vremena da pričamo o svima njima. Podvlačim još jednom, kad govore o ovakvim stvarima, napadaju pristojne, poštene ljude, pokušavaju da ih oblate, to vam je siguran znak, dragi građani, da se radi o nedostatku argumenata, da se boje suštinske diskusije o tome da nema reformi u Srbiji, da su povećali sve poreze i doprinose, da pljačkaju zemlju, da praktično njihovi nesposobni kadrovi kreiraju ogromne gubitke za sve nas i da pokušavaju to da nadoknade tako što otimaju penzije, otimaju plate, zavlače ruku u džepove građana i privrede i zbog toga Srbija propada. Govorimo o stotinama miliona evra, govorimo o milijardama evra. To je neodgovornost ove vlasti, pa da bi se sakrili od toga, onda govore o hiljadama dinara pokušavajući najnormalnije poslovanje i rad ljudi koji se bave time da spreče pljačku i zaustave imovinu, pokušavaju da od toga naprave cirkus i da ih tobože optuže da su radili nešto nečasno. Ispod svakog nivoa. Hvala.